Pa di je moja pera? Gdje vam ide pravo? Pa di si ti, dragi moj? Pa ko te snima? Ko snima? Pa ko te ga snima? On je potoma kod? Perana od Bači. Perana kod Bači je dole u Hrvatskoj. Ja, sin. Nova nada, Marka Ljubasa. 9. maja godina. Ma di je dragi moja? Di je moja? Može da ja daj njoj jednom, ali ti... Ajde. A dođi, provuci. Može. Uči, evo nešto. Evo imamo gosta iz Austrije. Austrijanka. Op. Evo, gledni. Bravo. Evo, još. Šeš. Ja. Ma, gdje moj malo. 9. maja će godine imati. Sad će upašu. Nema godinu. Nema godinu. Evo, još jedno malo. Gleda, Austrijanka došla, evo. Ne, hoću ono, zaigra se. Nećeš udariti. Hoću vam mene da udari. Hoćeš mene da udariš, jel? Hoćeš mene da udariš, jel? Hoćeš mene da udariš, jel? Ma di si, dođi. Ode. Isti kakva na oči. Vidi lopo. Lopove, istući. Od mladi junaca samo njega, jel tako? Samo njega. Imam sad, sam uzeo jednu žensku od kobri. Sad je 2 mjeseca. Dovešće je za jedno 10 dana. Vidi, on sigurno se nam vještao. Ježi od mene. Pirane, vidi. Udar ću te. Vještao. Dobro, da mi došlo. Još vidimo se onda. Ćao. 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 Ej, evo, znaš se ti, znaš ja da ti znaš. Vidi, gledaj. Nis ga probao nigdje, nis. Godina, još nije. Biće ovo teškaš. Teška 100%. Sve. Pa ima sad, ima 300 kg, šta misliš ti? Gdje šta mu? Vidi. Tu je tu. Šta? Ćemo ići. Ići izići onaj veliki krk vani. Evo kako sam rogove na, a? Ja. Gle. Istuću te. Koliko sam rekao površinu onaj ovdje, 70, jel bilo? Ma imao tako nešto. Ma imao 200 ovog korisam, šta će? Za korišti. Svakako, ti sam, jel tako, sve? Sve ovo, vidiš, sve što vidiš, sve mogu. Sve ovo što vidiš u krug, 3 km, sve mogu koristiti, sve. Do Bristova. A znaš gdje su Bristova? No, Markani. Dođi, ajmo Čumić. Hajde. Čumić, hajde, dođi, hajde. Hajde. Kako je to Marko, Ljubas istrenirao? Dođi, hajde. Ni povodca, ništa. Hajde, dođi. To za Marko nam ušlo. Zna gdje smo jasni. Jes vidio ovo, gledaj. Jes ti hrkane. Šta je hrkane? Šta je hrkane? Šta je smo kuli? Šta je? Ha? Pa ko je tiro tebe? Ne dam ja tebe. Udala jedna. Šta je? Evo. I on je bio danas na trinu. Pera. Samo malo neko. On je posjetio bananu, voli jest. Evo. Ko ti je bio i onaj boks? Od dio drugo. Znači onaj je bio u boksu. Ovdje, jel? Da. Sve, glavne izglacije sam znaš, vrata je. Ano, drži. Evo, evo. Ovo
pogledaj ti kod leđa. Što je? A? Šta je? Šta je? Šta je? Kod njega je Lenka, mislim da nemaju dva šira. Ja mislim. Šta kaže? Ja spremam, nije još u to. Utegnut. Nije utegnut, on nije još ono. Ne, ne, ona je pomogla. On je smo. Vjerani. Okej. Kažu, nije mira. Nije mira. Kako pobe? A? Koliko on star? U 600 godina. On su parc, obojica. Obojica. Isto godište. Momić. Moraš pitati Arsa Omića. Vas? U 600 godina. Znači, Omića krv. U 600 godina se oba. I ono, ono, ono najdogovoren sad. Nije nigdje ono. Nije prva, nigdje. A MPP je dogovoren. Ona je Kodine godine. Kodine. Ko je njega, ja ne biram. 8 i pol metara. 8 i pol, mora plus 20. 8 i pol plus 20. Nek su 30 kila bitko gdje je to. O, garavu. Šta je? E, šaru u kolibu letio. Aj, gledaj, sad hrabar izlazi i on. Nećeš, ajde. Tako, sad ima osoba koja ne voli. Ovo je taj trening kamp, jel tako? To je taj kamp. Trening kamp Marka Ljubasa. Oj, Marki! Ej, ima kamena. Šta tu radi? Ej! Nije to za zakopavanje. Hajde! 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 Ljudi, ovako hoće suđe se zakopavanje. Ej! Ej! Hajde! Hajde! Treba vam, treba vam. Evo neće! Hajde vam! Hajde! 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 Je ovo spremno? Ma spremno kao puce. Omoj ti. Tvoje prognoze? Ništa re do arene. Ništa do areni. Ništa. Ako bude vaki. Omoj ti. Juče je bio. Jesi ga uglenicao dobro, Boga. Ali ja to vidim se kada je došao si uštali. Ne. Da se uvijek čistili. Ajde, vidi, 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 tamo, kako bježi. Kako to on je, vidi, kako se igra. Umoli. Sve. Koliko on težak? Oko toni. Oko toni. Ne znam, možda teško. I... Ne znam, možda i manje, možda i više. Ne znam, ako bježi. Marku! On se imao sačku. Ma ima zeznute kada feke. Pa ti iz gori ja ću ide, bo mi. Pa ne znaš moće li lijevo će desno. Mrkani. Mrkani. Koliko ima da on kod tebe, Markani? Mislim je 10 mjeseci. 10 mjeseci. Dobre. Dobre. Dođi vam. Ma, ajmo. Sad će na gumu. Ajmo, ajmo. Ajmo, od, od, od. Ajmo na gumu. Ono veliko. Pa 600 kilo ono. Ljubo ono.
Hajde vidimo i tu gumu od 6 kila. Ona mu je omiljena. E, ako nju privrni. Zapetlo među drva, nema šanse. Šta, Maške, me momički. Pa sjeća se kakav je bio. Srki! Hajde! Ne znam kako će. Je lazom vodi, Koridu i ljede. Kako će ono MP5 treba? A zna to, lazom izgovorimo. Vježbo je već, je. Jel. Srki! Hajde, diš tu! Diži! Ja ti kažem da će dići. Samo daj ne ukrine, znaš. Ne bi to ne mora, to će razbiti, će vikend se već. Srki! Amrki! Da mali! Mol udri tu! Jeste u lajvu? Amrki! Pa što je mali? Hajmo! Dođi vam! Dođi! Dođi vam! Evo! Evo šta je budali bilo, aj reci! Bog ne more! Evo, i rug, i svašta, evo! Tako možda bol ti, hajmo! Šta bi? Aj, što mi se ne pojaši? Evo je samo privao. 600 kila u njoj, jel? Tako kaže ovin otpad, ja je uzem. Da ću mu. Ajde, dozdol. Brdo je gura, jemo, lako je strmo. Ajde, ajde. Kako je strno gura, taj brdu. Ajde brdu gura. Ruga! Ruga, mrki! Ima li spremni teško? A? Dobar. Samo naučio se ove krefeke sa trdajem, dobro. Neće na tebe, bola, neće. Sad ću, ajmo. Uđimo. Hajde, hajde. Da, sve se praši. Vamo, ajde. Ajde, juče je bio na tebe. Znači, 23. četvrti. Kutanja. Ako Bog da. Kod Ravnjak. Neke marke na tebi sad sreću. Hvala. Nema na čemu. I drugi put ako Bog da. Ljudima lako kažem pa onda svi kopire. Vrču! Hvala! Vidi ga! Vidi ga! Hajde na ovom. Hajde, dođi. Dođi. Ne, samo ustavim. Dođi. Dara. Još. E, ovo je muž. Pa gdje se ovo nadavio, Markane? A, gledaj. Gdje je cvjetko muž? O, gledaj. Jo, ovo je cvjetko. Po kada se krenuo bavi tim sportom? Što? Hoćeš to u štrapare? Hoću. Hajde, nogu, dignu. Hajde, nogu. Gdje si ga kupio? Iz Rami. Iz lana. Ako ovako daješ, on upati za prst. Jel dobar ovaj konj, jel mora se bojati? Pa mira ne. Ona hoće da mu dadne jabuke. Pa može samo nek sprijeda prođe. Evo jabuka. Stara! Stara! Šta je bila kod me da ovo kruha one? Stara! Dođi! Daj, daj sad. Noćan i trkač. Opa!
Jel li on ima muško i žensko? Ono je žensko, ovo. Ima još jednu, prodaje. Ono je brzo.